trešnja. Nije sneg, nego cvetovi. Što bi se reklo sakura u Srbiji. Prunus avium, trešnja. Ali će da bude slatka. Samo da ne bude mraza. Kažu da neće biti mraza. Ajde da vidimo mi šta nam radi Prunus ceresus ili ti višnja. Jedno su dole. Vidi je. Lepota od Boga. Ali će da bude trešnjica. Ajmo da vidimo dalje. Još nije sva ni procvetala. Počela je pre par dana, očigledno. Znači, ima višanja. Što znači, bit će i slatka. Ajmo dalje. Vinogradska breskva. Prunus persika. Lepo je ona uspela. Biće tu breskvica. Ajde da vidimo kajsiju. Pa biće kajsija. Vidi. Evo je. Buduća kajsija. Buduća kajsija. Buduća kajsija, super, super. Biće kajsija. Inače, mnoge ove biljke koje mi zovemo voće, višnja, trešnja, breskva, kajsija, šljiva, sve su to prunusi. Spadaju u rod prunusa. I boga mi lepo, lepo. Ako ne bude mraza, ovo će sve lepo da rodi. A koliko ja vidim, danas će biti čorbe od zelja. Evo, ko nije video zelje, evo mu zelja. Mogu ja to naberem malo ovih mlađih listića za jednu čorbu. Kopriva mlada, to ćemo poslije da naberemo. Ovo ćemo naberemo zelja. Od ovih mlađih nije vidio zelje, evo mu ga zelje. Evo mu ga zelje. Mada bi ove veće listove mogu poslije da naberem. Kad budem pošao kući da naberem za sarmice od zelje. Ovo sad, neka ovako, nemojte s jedne biljke brati sve. Proredite malo, prošetajte se. Pa naberite se više biljaka. Sad ćemo malo koprivice da naberemo. To treba za čorbu fino. Kad berete koprivu, naravno da vam trebaju rukavice, moja ako niste mazohisti. Da, poješću i neku svežu voćku. Vidi ga. Parselinum crispum. Taman, fini, svež, mlad, vidi ga. Kao puter.
peršun, zelje. Najzabavniji deo posla. Treba očistiti zelje. Može to i nožom da se radi. Sedneš na sunce, gledaš ovu lepotu i ljuštiš zelje. Ovo će biti jedna potpuno ruralna čorba. Bez nekog specijalnog filozofiranja, sad ćemo da sotiramo luk, sad ćemo da mu filozofiramo, brate mu, sečem sve na grubo, krknemo u vodu da se kuva, dodat ćemo i malo narandžastog sočiva, čisto eto iz fazona, i posle toga samo kad se skuva blender, fiu, napravimo gustiš, ma bre milina, prste da poližeš, čekaj, samo ovo. Malo ću zelje da usitnim i da uberem još malo zelja za sarmice. To će biti neka od sljedećih emisija, sarmice od zelja. Malo uljca. Ohoho, što su nam dobre ove baterije. Sad ove baterije sveže što imamo s Smederevcu će vidimo. Da. Nove, punjive, obnovljive. Ma da bre, cučka ulje, evo ga. I sad lepo. Samo malo da procvrči. Soli. Imam negdje i bibera ovdje se nađe. Soli. Ovo je sve bilo zezanje do sad. Sad ide urtika. To ne pipamo prstima. To ne pipamo prstima. Tako. Malo bibera. Može. I vodu. Sad na kraju sve ću da ljuljnim đuture i ovo fino narandžasto sočivo. Još vode. Taman. I da će to da se kuva. Lepo, na rezervnom položaju sam skuvao čorbu, međutim, u međuvremenu, naravno, meni svašta padne na pamet, pa sam ja ipak završavanje čorbe ostavio za kod kuće, gde ću da ubacim malo bela luka u čorbu, jer nemaš čorba bez belog luka, nije naročito zabavna, i sad ću ja lepo da zujim. Dovedemo čorbu na temperaturu, ide malo aleve paprike u to, čisto da da malo boje. Bibere imamo unutra, soli imamo unutra, zelja, koprive, samo lepo da bacim ključić i to je prava pravcata i odlična posna čorba od zelja.
završili smo sve. Sad ćemo lepo da serviramo čorbu. Ovo ko ne voli, nemojte da radite kod kuće. To je samo za highly trained professionals. Malo samo ljute papričice. Pošto je ovo potpuno posna čorba, ako bih sad pavlaku stavio odmah u vruću čorbu, ovo je biljna pavlaka, verujem da će se raspasti. Pre toga, bit će slika na kraju. Pre toga ja to moram da probam. Prava pravcata, prolećna čorba, onako fino, gusta, kremasta, od zelja. U međuvremenu prijavite se na kanal, palac na gore, lajkujte, zvonce i tako, komentarišite, molim vas, trebaju nam i komentari. I kad god imate mogućnost da nabavite sebi mlado zelje, napravite sebi ovakvu čorbu, zakon, uživat ćete. I za kraj, pa nisam ja baš toliko naivan, za kraj samo malo sirupa od nara. To će joj dati finu, slatku žicu